Odrastali smo na domaćim igranim serijama i danas ih rado gledamo. Citiramo rečenice, a već 7 godina u Beogradu živi festival domaćih igranih serija FEDIS, uglavnom zahvaljujući entuzijazmu pojedinca. I ove godine produkcija Radio Televizije Srbije osvojila je najveći broj priznanja. Ne znam ko je monstru mogao tako nešto da uradi. Svi smo ne videli čoveče. Hvala Gagi Antonijeviću što me je ovako mlado i talentovano otkrio. Sad imam poruku za neke druge reditelje, možete malo da mešate ove glumce, da sad vi isti glumci, a i vama da sad radite sa istim glumcima. Pa malo da šaramo. Ljudi sveta filma i domaćih igranih serija ponekad se čini da rade Sizifov posao. Ipak kada je rezultat velika gledanost i zadovoljstvo publike, onda je jasno da posao nije bio uzaludan. Dobro, mi smo kao i u svemu, mi kaskamo, znači kaskamo za Evropom i svetom, ali mogu da kažem, uzevši obzir sve ostale okolnosti u kojima se nalazimo mi kao zemlja, mislim da televizijska produkcija je dosta bogata. Znači, naravno svaki producent, uključujući i mene, će vam reći da su uslovi nedovoljno dobri, da moramo da se snalazimo, da ne možemo da... Ne može kreacija i lepota stvaranja da nam bude prioritet, nego moramo da se bavimo egzistencijom, zatvaranjem tih tehničko-finansijsko-poslovnih stvari, da nam to bude apsolutni prioritet, da bi onda od onoga od čega imamo mogli nešto napravimo. Prošlu sezonu obeležili su i serije Sumnjiva lica, Vojna akademija 3 i Nemoj da zvocaš, a njihovu gledanost i popularnost akteri komentarišu sledećim razlozima. Zato što se sam koncept i priča cele serije zasniva na nekim pravim vrednostima koje svako, u kojima se svako od nas prepoznaje ili bi voleo da se prepoznaje. S tim u vezi tu su prijateljstvo, ljubav, poštenje, čast. Tako da to su ti neki, tu neki univerzalni ili utopijski neki elementi koji ovo, koga bi trebalo da krasi svakog čoveka. I ta nostalgija za jednim lepšim i sigurnim vremenom je nešto što je sigurno bio razlog gledanosti te serije. Ma ne, žene ne zvacaju uopšte. Ne, samo muškarci ne slušaju. Onda mi moramo da ponovimo nekoliko puta. Eto, samo to. Organizatori 7. FEDIS-a otkrili su da naredne godine se može očekivati proširenje ovog festivala i na druge države okruženja, nekada u sastavu Jugoslavije.